Novosadska grupa Gara Visoka u Jagodinskom izletištu Potok održala je još jedan koncert za nezaborav. Pevali su zajedno sa publikom velike i nezaboravne hitove i dobijali gromoglasne aplauze. Mislim da Jagodina i mnogim drugim poljima pokazala jedan svoj umeće da korača svojim korakom, a sa osmehom na licu. I da taj jedan takt je prepoznatljiv mnogo šire nego što je samo Srbija, a u Srbiji Jagodina zato uživa jedan imidž mesta koje bi ljudi voljeli da žive. Jednog grada koji se snalazi u teškim vremenima na jedan autentičan način. I ja uvek kad putujem u Jagodinu sam zato srećan što idem na mesto gde postoji jedna pozitivna energija i postoji jedna borba na dobar način. Jagodinsko kulturno leto posetiocima iz vikenda u vikend nudi raznovrstan program, pa je izletište Potok uvek ispunjeno ne samo Jagodincima, već brojnim gostima iz drugih gradova. Tu smo svake subote, nedelje, svaki dan šetamo. Park nam se dopada, sve nam se dopada. Uživamo. Živimo u Australiji i onda dođemo, provedemo leto ovde u ovaj raj. Ovo je raj na zemlji. Lepa je grupa i obožavamo. Lepo je. Šta ti se najviše sviđa? Meni se da najviše sviđa ovaj bend ovde gde sviraju. I ove letnje sezone, koje se bliži kraju, svi programi u izletištu Potok za posetioce su besplatni. Generalni pokrovitelj je Skupština grada Jagodine, organizator Kulturni centar Svetozar Marković.